sada pravi ovakav pokret kao da hoću okrenutu šaku, da gurnem nešto iz zad, tako da kad uradite ovakav pokret od ozdo na dva headbana, dva headbana, ovo je vero. Ove? Okrenete ruku i okrenete dlan
ovako dok ruka ide iza, znači ne ovako, ovako ćete laktom da udarite u partnerova leđa, što mu baš neće prijati. Pokrete znači ovako i ovako, onda je u stvari ovo pogledajte, jedan, dva, sad vidite kako je on otišao tamo, udarite u danje ruke, dođe još jedan. Znači, ovo je ovo, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. E sad, ide.